Znači ja neću prejudicirati nijednog momenta, niti tražiti da se zaštiti niti policajac, niti bilo ko drugi. Znači i nama kao policiji, a mislim da je vama potrebna istina. I ništa drugo. Nema potrebe da sumnjate da ovdje ima nečeg lično. Bar koliko ja znam, ja sam ovdje sad došao na ovoj konferenciji, nisam ni vidio ni jedne ni druge snimke, prvi put vidim, ali ono što želim, kad ja ću citirati do kraja da su tvrdi istine. Ja sam malo pre rekao, za svakog svog postupka policajca koji je zakon stajat ću i štitit ću. Sve ono što je van zakona, ne može niko nikog štititi. Znači, ovdje su pravosudni organi da utvrde, ako su pogrešili policajci, ok, ako je pogrešio vaš kolega, ok. Ali ja sam rekao nešto drugo, malo što želim, da najmanje i nama i vama treba ovo. To ja kao direktor policije želim da kažem. A interesuje me potpuno istina.